što se tiče pesme, muzike, kulture, mi smo uvek tu, da kažem, aktuelni i sa svežim i novim dešavanjima. Gošća ranog jutra Drina Pešić, moja koleginica i balerina. Drina, dobro jutro i dobro mi došla. I uvek raspoložena da ustane rano i da dođe kod mene da najavimo nešto novo. Pa, iskreno ti kažem, kao tvoja koleginica, navikla sam, pogotovo kad ja radim dva puta nedeljno jutarnji, tako da i kao tvoj kolega javljam se sa brojnih, da tako kažem, iz brojnih delova grada, radim ta uključenja uz emisiju svoju koju radim takođe na jednoj televiziji, tako da, a i kada sam postala mama, a i ti si mama, tako da onda nekako mi sada... Nama nekako leži ovako jutarnji program, odradimo sve, da kažem, do 12 časova, posle toga kućne obaveze, nekako kuvanje ručka, nedelja je, evo, ne znam što se ručka tiče, ajde da kažemo, imate dodatak blic u blicu, pa možete da malo pogledate šta bi to mogli od ideje za današnji ručak. Nekako je najlepše u stvari da to bude kući, a i poštojemo epidemiološke mere, ne okupljamo se puno. Ja sam juče spremila ručak. Za dva dana. Jeste, pa za možda. Ajde, tako da sam danas mirna. Pa dobro, supa može da se skuva pa da bude i dva dana, to je uvek lepo. Drino, uvek nekako objediniš modu i umetnost, a imamo da najavimo jedan fantastični događaj 8. novembra. Sutra, tačnije. Sutra večer baleta i mode, to je nešto što ja već onako kažem tradicionalno i organizujem i dolazim kod vas da najavim. To će se sve održavati u jazz kantini Lisabon, to je tačnije Kombank dvorana, sa početkom u 18.30. Gosti će mi biti, pa mogu da kažem gošće, ajde, Danijela Boračeva, koja će predstaviti svoju novu knjigu. Ona je upravo napravila taj kuvar za manekenke koji itekako može da bude kuvar za balerine, nešto što je zdravo, da bismo bile bitke. Propratila sam, ona je stvarno fantastična žena koja izgleda fenomenalno. Može i posao, i moda, i kuvanje. Pa to je tako navika. To su te žene koje su uvek radile više poslova ceo život i onda prosto jedino tako znaju da se organizuju. Tako da ja to znam jer sam i ja tako od malena nekako bila i u dve škole, pa onda posle i u pozorištu, pa fakultet, pa onda posao i obaveze kućne, tako da ja drugačije ne znam ni da funkcionišem. A uz Danijelu će mi gošća biti Simonida Milojković, Suzana Mančić, Vesna Devinča, da nekog ne zaboravim, pošto ima onako baš dosta gostiju, da, Srđan Zelenbaba Zele, kolega koji se uvek rado da zove, uvek ima neka onako zanimljiva, malo intrigantna pitanja za goste, što ja volim malo da i to čujemo. I bit će mi ovoga puta, imat ću i muzički taj neki deo, ali da kažem, Marko Simičić će isto biti moj gost, kao i grupa Sanja Di Rio, da malo nešto otpeva i naravno ništa bez baleta. Ja sam ovoga puta pozvala pripremni razred baletske škole Luja Davića da odigraju jednu lepu numeru, tako da taj prostor nije baš, da kažem, onaj pravi prostor, nije to scena gde možemo mi igrači da igramo, ali ajde, ipak uvek ja nekako uspem i uvek mi igrači uspemo da se prilagodimo. Kažem, ovoga puta, s obzirom da baš dugo baletska škola, konkretno Luja Davića, nije imala taj pripremni razred, ovo će biti prvi nastup za njih. Bili su oni na jednoj od televizija, već nadam se da će doći i kod vas, da vidite kako one to lepo igraju. Da vidite, mnogo su slatke i onako već dobro uvežbane, s obzirom da jesu male i već su se polako zaljubile ili se zaljubljuju u balet. Ne mogu da kažem, inficiraju, to sada nije onako popularna reč. Da, nije baš s obzirom da smo u pandemiji. Jeste, jeste. Pa jeste, ali zaista vidim da onako sa žarom obraduju se i kad čuju da imaju neki nastup i nešto, tako da, eto, ja s obzirom da radim u medijima, pomažem, odnosno, hoću da pomognem, eto, moram da otkrijem, jer je moja čerka krenula u taj pripremni razred, a sa njima radi mlada jedna devojka, žena, Ivana Lađić se zove, i stvarno, eto, moram da se zahvalim i Ivi Bojević, koja je nova direktorka baletske škole Luja Davića, koja zaista ima sluha za to i shvata koliko je važno da se između ostalog ponovo vrati baletska škola Luja Davića, jer zaista dugo niste mogli da čujete za tu školu, a učenici te škole su bili i na brojnim događajima i u
emisijama, pa je onda bila neka pauza, ali ne naravno zbog njih, nego zbog rukovodstva te škole, ali kažem, konačno nova energija i nova snaga došla na čelo te škole i vidim već da se to polako menja. Tako da 18.30 Jazz Kantina Lisabon jeste slobodan ulaz, ali naravno obavezno ponesite maske i naravno bit će ograničen broj ljudi jer ne možemo da pravimo i ne treba da pravimo gužvu jer znamo naravno, nažalost, kakva je ova situacija. I ja bih onda rekla da će možda ovo biti zadnje veče baleta i mode za ovu godinu. U ovoj godini želela bi, pošto se bliži taj jubilej 10 godina ovog događaja kako ja organizujem, ja bih voljela da to ponovo bude u mojoj matičnoj kući, tačnije na maloj sceni Narodnog pozorišta Raša Plavić, gde sam ja počela sa tim događajem, iz tog nekog bunta da bih promovisala balet sve više, da bi se pričalo o baletu i pokretu i kad ima nešto da se kaže, a i kad nema, odnosno kad ima nekih premijera i događaja, a i kad nema, da budemo i baletski igrači uopšte malo više u medijima, a i da pokažem koliko je taj pokret igra isto tako važan za mnoge profesije i može da bude i deo brojnih profesija. Da, i zaboravila sam i Sidora Građanin, glumica će također da mi bude gošća. Znamo, za glumce je pokret jako važan i za pevača sve više u spotovima možete da vidite sve više igru. I nekako balet je prava stvar, u stvari za početak svega, za devojčice. A ja bih te pitala kada si mi rekla, naravno, da je ćerka krenula i mnogo mi je drago što to čujem. Nažalost, nemam žensko dete, ali sigurno kada bi imala, balet bi bio jedan od izbora mojih. Čak sam ja lično išla na neki, da kažem, ritmički. Da, nisam išla baš na klasičan balet. Više sam bila sportski tip i bila sam u sportu, ali naravno i balet i tekako zahteva dobru kondiciju. A ono što mogu ja da zaključim nekako, da balerine ceo život ostanu graciozne, vitke, da imaju te u stvari dobre i lepe navike. A što se devojčica tiče, interesuje me, kada devojčice, kada je to neko vreme, da kažem, taj period kada bi trebalo da krenu? Imate vi ono kada su deca mala pa mogu da idu tako na balet, više kroz tu neku igru da polako nešto uče, da vidimo da li čuju muziku i tako da se prave neke koreografije. Pa kada recimo dete krene u 4. razred osnovne škole, da kada završi osnovnu školu, ako želi da se upiše u srednju baletsku školu, da onda kada završi osnovnu školu, uporedo završava i baletsku školu osnovnu i onda kažem kada dođe vreme da se upiše u srednju, a to želi i jeste talentovano i tako dalje, da onda može nakon toga da se upiše i da nastavi tim putem. I meni je drago, zaista baš veliko interesovanje, čak su podeljeni u nekoliko grupa s obzirom na ovu situaciju, a i zaista ih je dosta. Ima puno devojčica, dečaka nema, ali to je nešto, mislim, ajde da kažem, nažalost, kod nas nemamo baš dečaka. Nije tabu tema, ali je nekako... Nije tabu tema, ali mislim, ipak je muškarac nekog ko treba, kako bih rekla, mi očekujemo da je on taj neki koji treba možda više da zarađuje. Naravno, to se sada promenilo da se muškarci ne ljute. Mislim, i žene malo to preuzimaju. Ne znam da li tu grešimo, to je sad neko drugo pitanje i druga priča. Ali, mislim, baletski umetnici generalno nemaju baš neke, visoke plate, to je jedna stvar. A druga stvar, žene, pogotovo devojke u današnje vreme, mnogo traže od muškaraca, pogotovo, mislim, konkretno na novac, jel tako? Jeste nekako... Znam da se muškarci što se toga tiče, a sami su, a i obrađujem u toj jednoj emisiji stalno te muško-ženske odnose, pa dođemo i do tog momenta novca i tako dalje. Koliko je bitno u stvari da taj finansijski moment? I žale se muškarci, kako neke devojke, žene uopšte neće da ih pogledaju, zato što po nekim njihovim merilima oni nemaju dovoljno novca da ih isprate, a njih, nažalost, možda je to samo to interes. Nažalost, došli smo do toga da se ljubav u stvari procenjuje po novcu i koliko ima, da neki drugi kvaliteti nisu bitni i to može dosta da utiče na mlade momke koji nekako možda onda u principu ostanu dugo i sami, imaju neki strah od žena da ne mogu dovoljno u stvari. Pa ruši im samo pouzdanje, to je isto. Tako je, tako je. Nije dobro. Tako je. Drino, evo reći ćemo za kraj. Sutra, još jedno, poštovani gledalci, u koje vreme? Znači, sutra 18.30, Jazz Kantina Lisabon, dođite na veče baleta i mode, da uživate sat i 10 ovako je vreme koliko će to otprilike, koliko ja volim kada tako organizujem ove događaje, a da nije neka scena. Tako da, eto, dođete da uživate u razgovoru o igri, u muzici, naravno u igri, eto, mladi devojčica, odnosno mali devojčica,
devojčica iz baletske škole Luja Davičeo i eto, da uživate u revijama Miroslava Pučijaševića i Evin Pešić, oni će predstaviti divno. Svoje modele. Divno, i da naravno uživate u društvu divnih dama, pogotovo moje, također koleginice Suzane Mančić, čiji osmeh mi stvarno ulepša svaki dan i njena energija, bez obzira, ona ne krije na njene godine, ona to nosi tako ponosno. Sutra jedva čekam pa i da propratimo to. Drino, hvala puno što si bila gošća ranog jutra. Poštovani gledalci, za sam kraj, naravno, vreme je da se zasladite. Evo, kraj je nedelje. Posle dobrog ručka, ono što sam pričala sa Drinom, vreme je i da se dobro zasladite. Ko posti, ima tu intervalnih postnih slatkiša, ko ne posti, naravno, tu su štrudle, nezaobilazne, originalne medela, tri medela paketa ovog ranog jutra. Ja ću jedan da nam mojoj gošći, da se zasladi, naravno, sa svojom porodicom. Nedelja je, pa možemo malo i da odstupimo, mi koji vodimo računa o ishrani, možemo malo od jedne štrudle, nećemo dobiti koji kilogram viška. Šalim se ja malo. U nastavku, naravno, jutarnji program, nemojte da propustite i prosto takav sadržaj smo vam spremili da ostanete, naravno, na kanalu Happy televizije. Moje ime je Aleksandra Stanisavljević, vidimo se sutra od 4:30 do 5:45.